Iz glave, bio to epilog u singlu Ti nisi ti. Epilog sa mnom, članovi benda Epilog sa mnom u studiju, Peđa Juroš, dobar dan, dobrodošli. Dobar dan. Snašli. Kako ste se, dobro? Evo, nije loše, pravo da ti kažem, da ti nisam obećao da ću da dođemo u emisiju, danas ne bi ni ustajao iz kreveta, meni je i danas nedelja. Tebi i danas, pa dobro, vama, možda vi, kad vam je vikend, vi onda radite kao da je puna sala, odnosno pa, sale su pune, ili tako? Tako je, upravo smo došli juče iz Novog Sada, to jest iz Majeva, pored Novog Sada svirali smo jedan koncert, ja mislim da je to poslednji otvoreni koncert u našoj ovoj sezoni turneji, tako da od sad pa nadalje sve što se bude dešavalo vezano za nas bit će samo znači klubovi i ti neki zatvoreni prostori. Uroše, vi ste jedna od retkih grupa koja ovako kad čovjek gleda tamo po onim sajtovima pa onda vidi raspored sviranja, recimo vi Veselo 80 onako svirate, boga mi, pa ne gasite. Pa znaš kako, mi evo sad je tačno 2 godine od kako smo se uopšte upustili tu neku ideju. Prvo smo krenuli kao ona neka naša tribut priča, pa posle nekoliko meseci smo prešli u jednu auto, usnimili smo onaj singl koji smo malo preslušali, Ti nisi ti, i onda smo prešli u taj neki autorski moment i od tada mi smo Epilog. Tako da sve skupa, mislim mi ovako u ovoj formaciji nekih 2 godine kako radimo, tek ovog leta je to stvarno... To su vas dvojica, Rale i Boža. I Boža i Voja. I Voja. Znači Dark Shines, 3/5 Dark Shines. Pa dobro, petina, oni su i potegli ono kao tribut, da oni su zamislili pa jeste, to. Pa jeste, to je bila ta ideja pre 2 godine Božina i Raletova, oni su dali neki predlog, kaže mi bismo napravili jedan koncert u bašti Doma omladine. Povodom toga, s obzirom da smo slušali, kaže Osvajače, i da je 20 godine kako se navršava izlaska prvog albuma Krv i led, kaže, hteli smo da obeležimo to jednim koncertom i kaže, ti ako hoćeš da se uključiš, super, ako nećeš, mi ćemo, kaže, to bez tebe da uradimo. I meni se ta ideja svidjela, a sad... Pošto iskreno... si ovako i onako u domu, ne bi izdržao da stojiš tu pa da gledaš kako neko boli. Drugi svira ono što ti znaš bolje da sviraš od bilo koga. Ali eto, napravili smo taj koncert, raspadali smo tada baštu Doma omladine, bilo je stvarno super i onda su sledili neki pozivi ovde iz, pre svega iz Kragujevca, pa onda iz okoline, iz regiona i mi smo nastavili dalje da radimo, tako da jedino što smo malo možda spori svojom nekom autorskom pričom, ali opet ja, s obzirom da sam neke svoje albume i projekte radio na 4 godine, tako da ne žurim, ali nećemo toliko dugo da čekamo. Evo, konkretno sada već imamo gotove 2 pesme. Da, ti si već prošle emisije si premijerno pustio pesmu koja se zove Balada, reci ako znaš. I stvarno se trudimo da do nove godine kompletno ono ostalo, sve ove ideje koje smo već na neki način postavili na noge i već smo ih nekako stavili u neki oblik, da završimo tu autorsku priču i da ja se nadam, eto, na proleće definitivno imamo i album, znači prvi album grupe Epilog. Mislim da to je onako stvar koja nam sada sledi i da je to stvar koja se od nas očekuje, s obzirom da dosta imamo fanova i ljudi koji su na Facebooku i tamo na našim stranicama stvarno vole i prate to što radimo, onda je red da se tim ljudima i odužimo. Da, ali najvažnije da su ispred bine, što se kaže, da je god da svirate. To je Peđa, ti si pre 22 godine kad je bio taj prvi album, koliko si imao godina pre 22 godine? Priđi samo malo mikrofon. 23. Ne bre, koliko sam imao pre 22 godine, imao sam 11, 20. Jesi znao sa 11 godina za Osvajač? Pa možda sa 13. Sa 13. Sa 11, malo teže, ali. I nisi tad ni sanjao da ćeš nekada pevaš pesme Osvajača? Pa nisam, ali uvek sam razmišljao, mislim, tamo kasnije, tamo krajem 90-ih, otko znam. To bi bilo to kao fino, lepo. Pa sam nešto kao i vežbu kući neke te pesme i onda eto, mislim, to se desilo danas. E tako to, i kad te Uroš zove, si iznenadio ili ne? Pa nisam se iznenadio konkretno u tom trenutku, pošto ja i Uroš se malo duže znamo, planirali smo neke projekte nevezano za ovu priču, ali ova priča, mislim, nije mi iznenadila njegov poziv, ali sarađivali smo, iznenadilo me i kad smo sarađivali prvi put, mislim. Da. Ja mislim da smo prvi put svirali na, ne znam šta je bilo, svirao si Paranoid, ne znam, onaj jam session neki je bio u domu, nemam pojma. To dobro, ali onako zvanično, da, prvi put smo bili na Ratu Bendova. Ja sam bio sam gost u Sarajevu kada su oni bili grupa EKG iz Mladenovca i onda su me pozvali da budem gost
išao sam sa njima za Sarajevo, podružili smo se, super je bilo i tako da... I tako je to krenulo. Ja sam tada i video da Čipi, da Peđa može da peva Čipijeve pesme, jer da. S obzirom da je Čipi karakterističan pevač, pogotovo bio u ono vreme kada smo te albume snimali, onda je meni onako bilo neki signal mi je bio da sve ovo što radimo dalje će moći da ide u tom smeru. Da ide u tom smeru. Dobro, Uroše, ti si ono što kaže ovde, kad se pojaviš po gradu i kad ideš tu niz ulicu, dosta naroda te zna, vidi gde si, kako ovo ono, ali ako hoćemo pošteno, i kad odeš negde u neko drugo mesto i u drugi grad, ti si praktično velika rock zvezda, ako hoćemo da pričamo pošteno. Pa znaš kako, i hvala. Mislim, nije sad to što se znamo ili ne znam ni ja kako, ali najteže je biti znaš, u svom selu, odnosno u svom gradu. Međutim, eto, rekao si, bio si u Sarajevu. Jednom prilikom si mi ispričao da sve pesme koje ste pravili i da uopšte pesme koje rock grupe prave imaju svoj put i svoj život, i da je neka od tvojih balada završila na kraju krajeva među prvih nekoliko onih balada koje se obavezno sviraju na žurkama i na plažama, što je 100% dokaz da je pesma uspešna, jer ako uz pesmu možeš da je lako odsviraš i da uz put nešto i odvojiš, onda znači da je to. Pa izgleda je tako, pošto smo u jednom smo sad trenutno projektu sa Emirom Hotom, našim prijateljem koji je živi, radi u Londonu, i on je bio tu u Kragujevcu pre nekih mjesec dana. Radili smo nešto zajedno i on je onako iskreno rekao iz duše, kaže, znaš kako, ti si, držao sam, kaže, tvoje postere i na zidu i slušao sam nekad te pesme i kaže, neverovatno je da posle svih tih godina i dan danas, kaže, baš ovog leta kada je bio u Splitu, ništa se, kaže, nije promenilo, i dalje se na plaži sluša Krivo je more, s kim čekaš dan, jedina moja, možda nebo zna. Da, znači to su top 4. Top 4, to je ono što si pričao o sviranju, a i ono što si malo prepomenuo o odvajanju. Da. Duša od tela. Da, duša od tela. Ali to su pesme koje su, ovo hoću da kažem, vi ste napravili to sve povodom 20 godina. I očigledno da ono što ste radili tada kao mladi momci, klinci, vas je nadživilo, preživilo i odvojilo se na neki način od vas. Pa jeste... I to su praktično sada narodne rock pesme. Pa, znaš da ih kako, tako nazovem. Meni je sad iskreno i sa ovom novom pesmom koja se pojavila, Ti nisi ti, i sad ova nova, i svaka nova koju radim, jako mi je teško da ljude, ne da kažem ubedim, vreme samo može da pokaže i da ubedi ljude da sve što je dobro normalno traje. Ali još uvek me vezuju za celu tu priču i taj opus Osvajača, prvi, drugi, pa da kažem i treći album koji smo radili tada bez Čipija, to je album Minut ćutanja. To je nešto što izgleda od čega ja ne mogu da pobegnem, ali je dobra stvar da i dan danas posle toliko godina neke nove generacije otkrivaju te iste pesme. Mi ih naravno uživo kad ih sviramo ih sada u nekom novom aranžmanu, sa nekom novom sviračkom energijom, i konkretno cela ova ekipa, znači Epilog i ljudi koji su u toj priči, su na svoj način dali sebe i dali opet neku boju i zvuk, mislim, koji mi imamo sada uživo kad sviramo. Znači, to je nešto... Kaže, Peđa. Šta je zanimljivo za tu situaciju, mislim, ja sam imao izvestan blagi strah, da kažem, pošto često sviramo, recimo, u Twistu, da ćemo da dosadimo narodu sa tim pesmama. Međutim, uvek je ista atmosfera, uvek je super, što je dokaz da su te pesme stvarno neka vrednost. A ono što je jedna nit koja se provlači, to je tvoj autorski pečat. Ono o čemu ti pričaš, da nema ni razloga da od nečega bežiš. Pa da. Pa da, to je sad ono od čega stvarno ne mogu da pobegnem. Pa da, gde da pobegnem? Na kraju krajeva i gde da pobegnem? Nema razloga da bilo gde bežiš, jer ti si tu u stvari. Da, da. To su tvoje pesme i to je ono što ide iz tvojih prstiju. Kad smo već kod nove pesme, ona me dosta po nekom feelingu i atmosferi podsjeća na Minut ćutanja. Mene lično, ne znam sad, tebe verovatno ne, svako pesmu doživljava na svoj način. Moguće, znaš iz kog razloga, iz razloga što, pa nekako te naše balade i sve te neke intonacije... Mislim, izvini da te prekrenem, ne želim da kažem da recikliraš sam sebe ko Bregović, nego atmosfera je tako. E, pa to je već pečat o kojoj smo pričali. Tako da, znaš, ja kada radim neku baladu, normalno,
treba, za sve što radiš treba da imaš nekog povoda. Mi nikada nismo radili ništa na silu, nikada nismo radili nešto da moramo, nego jednostavno ja kad sam osetio potrebu i kad sam mislio da je nešto dovoljno dobro, onda sam seo sa ljudima, okupio ekipu i odsvirao im to što ja mislim, a naravno svi smo dodali i svako je od njih dodao i uneo sebe u to, i onda ta pesma dobije tek onda kada svi učestvuju u njoj. Minut ćutanja je balada jedna koja se pojavila, znači posle prvog i drugog albuma, znači imali smo strašno dobre dve balade. Iako je bilo teško ponoviti uopšte dobru baladu i uopšte da ljudi jednostavno to kod ljudi prođe. Da. Ali eto, i ta pesma je stvarno prošla jako, jako dobro, tako da se nadam da i ovo što sad radimo će posle nekog izvesnog vremena sigurno da se kaže da je dovoljno dobro da može da uđe u neki evergreen. I ono što je bilo lepo, bilo je lepo videti na Arsenal Festu ovog čoveka koji je pevao, Nešu, koji je pevao Minut ćutanja. To je zaista bilo lepa prilika, retka prilika da se vidi. Znaš kako, kad pričamo o Arsenal Festu, Arsenal Fest treće godine kao jedan stvarno jači festival u ovom nekom regionu, mi smo se uopšte i pitali da li tu da ima smisla ono da se pojavimo kao bend, s obzirom da još nismo imali nekih dovoljno autorskih stvari. Međutim, kasnije uz nagovor nekih naših prijatelja, kažu, znaš šta, kaže, ipak ti kao ti imaš dovoljno svojih autorskih stvari i tih par nekih vaših zajedničkih da biste mogli da se pojavite na Arsenal Festu, i to je eto bilo onako, imali smo priliku i čast da prve večeri posle grupe Smak, znači na Garden Stage-u u Zastavnoj bašti, da zatvorimo Arsenal Fest, jedan opet jako dobar termin, i svi oni ljudi koji su bili na Smaku i koji su pošli kući kasnije po nekim komentarima na našoj Facebook stranici vidim da su uopšte nisu prevarili, što su se zadržali, što su odgledali koncert na kraju, do kraja. Peđe, kako je tebi bilo na sceni sa Nešom, kako to tebi izgledalo? Pa Nešte je mnogo dobar lik. Mi uvek kad smo u Vojvodini, pošto sad nešto u poslednje vreme često sviramo po Vojvodini i sad ovih proteklih nekoliko meseci, uvek kad imamo priliku svratimo kod njega, podružimo se sa njim, svirali smo isto par koncerta sa njim u Vojvodini, tako da meni je to super. Kad se Neša pojavio u Svojačima, ja sam video nešto novo i njegova boja glasa, mislim, totalno različito. I vas dvojica na sceni super. Dosta dobro izgledate, mogu ti kažem. On onako izgleda, on je onako dobrica, ali s onom kosom i bradom, naš čovjek bi se uplašio od njega. I slažete se, naravno, što se kaže. Da. I pre svega kao pravi domaćin uvek zna da nas dočeka tamo. Aha. On uvijek, mnogo voli da kuve, da spremate, kako oni to zovu, kazanče i ono, znaš, da li je gulaš, da li je riblja čorba, da li je paprikaš, nije bitno šta, ali kad god smo došli, uvijek se potrudio da nas dočeka kako treba. Tako da, evo kažem, kad god smo u Vojvodini, naravno svratimo do njega, i kad je on blizu, svrati do nas, da gostuje sa nama. Dobro, ova najnovija pesma, Reci ako znaš, ja mislim kad mi neko stavio slušalice na glavu i pustio mi recimo 20 pesama, početak prvih 15 sekundi svake pesme, da ne znam koje su, da bi mogao da pogodim da je ovo tvoj zvuk, tvoje gitare. Eto, još jednom se vraćam na rekvečer. Ajmo da čujemo samo prvih 15 sekundi, obratite pažnju. Pazite ovo. Znači, ja mislim da ovo, posle nekoliko sekundi vam je jasno da svira Uroš. Jer ne znam ko bi drugačije ovako odsvirao. I sad ide glas, ali u prvih 15 sekundi je pesma dobijena, što bi se reklo. To malo ljudi zna da napravi. Znaš kako, danas u ovo vreme, znači, gde ima mnogo muzike, gde ljudi više nemaju ni vremena, možda ni toliko volje kao nekad da preslušaju ceo album, ljude treba ubediti na tu neku, što ja kažem, prvu lotu. Znači, kako pustiš pesmu, pa ako te baš mrzi da slušaš ili nemaš vremena, prebaciš na sredinu, kažeš, ovo nije loše, znači, čekaj da čuje malo ono pre kraju solo, i onda na kraju ti onako u nekoliko sekundi odlučiš da li ćeš to da slušaš ili nećeš. Ja mislim da smo mi od onih bendova koji znaju da dobiju publiku na tu neku prvu loptu, ali isto se tako i nadam da će kroz neko vreme ova pesma opet da doživi neku onu slavu, kao što su, kažem, S kim čekaš dan, možda nebo zna, pa Minut ćutanja, kasnije je bila i ona dobra pesma koju mi isto sviramo, zove se Prevara, isto balada, tako da će i ova da nađe svoje mesto i put do ljudi.
Dobro, ovi što su početnici u sviranju mogu do leta ovo da nauče lagano za plažu. Pa, oba, nije teška. Baš je u tome. Ta neka jednostavnost je veličina nekih velikih pesama je upravo u toj nekoj jednostavnosti. A na neki način opet treba da budeš i originalni, jer ja sam svestan toga da mi ništa novo što se zvuka i muzike tiče nismo izmislili, ali opet kažem, hajde da mi to radimo najbolje što možemo na svoj način ovde kod nas, jer nema puno grupa koji nešto slično radi. Bez obzira koliko je ta muzika u svetu bila, još uvek je ili će biti. Znači, mi to radimo ovde iz Kragujevca, iz našeg grada, i što je najbitnije, radimo sve u našim uslovima, znači sve iz naše produkcije. Da. Dobro, vi koji hoćete da se spremate polako ali sigurno za more sledeće godine, imate ovaj već repertoar od Divljih jagoda 2, već 2 od Osvajača i ovu još sad Minut ćutanja i ovu Lagano, znači sa 5-6 pesama, ja vam garantujem da možete na moru, boga mi, jedno 20-30 dana da izdržite, ako ste pametni i u pravo vreme na pravo mesto svirate pesmu. Imaćete sigurno džabe smešta i džabe klopu i sve što ide uz to. Da, i sve što ide uz to. Rekao si već, Uroše, planove, to je da do nove godine snimite još neku pesmu, na proleće album, odnosno neki CD ili tako dalje, pa onda kad, pretpostavljam da nećete tokom zime da prestajete da svirate, rekao si samo da je ovo bilo zadnje na otvorenom. Da, zadnje na po salama. Zadnje na otvorenom, znaš kako, sad mi smo dosta svirali tih bajk skupova, jer to je sada onako jedna masovna pojava zadnjih nekoliko godina, ne samo u Srbiji, ne znam, i Vojvodini, i oni ljudi koji se bave tom nekom organizacijom su uveli jednu praksu da i preko zime prave te neke zimske motožurke, naravno bez motora, u nekim zatvorenim prostorima, ali što se tiče muzike, druženja i tako nekih stvari, tu se manje više ništa neće menjati, tako da mi smo non stop aktivni i kažem, gledamo da u svakoj pauzi između tih nekih koncerta i svirki koji nam se dešavaju, nađemo vremena da konkretno ja i Peđa, pošto najviše mi vremena u studiju provodimo, da sve skockamo, da stvarno do proleća za sve ove ljude koji su nas ovih par godina pratili, koji nas prate, koji nam non stop svakodnevno šalju onako prilično lepe poruke i čestitke, da ih stvarno obradujemo s jednim albumom, jer smatram da je to sad baš onaj korak koji treba da napravimo. Naravno, posle ove pesme koju nismo hteli da stavimo na YouTube iz razloga što čekamo da se završi spot, i spot će biti gotov u oktobru mesecu, premijerno smo normalno pustili kod tebe kao i sve što smo do sada radili, tako da eto, za prvo neko slušanje, slušajte emisiju Iz glave, tu ćete uvijek moći da čujete pesmu, a uskoro i spot na YouTube. A znači, bit će negde za mesec dana spot, inače u međuvremenu možete da gledate grupu Epilog u Twistu, tako vi ste tu pa rezident, što kaže, jedno mesečno smo u Twistu i obično sve što je vezano naravno za te neke naše aktivnosti, kad, gde, šta i kako, ljudi mogu da vide Epilog na Facebook stranici naše. Da, imate svoju stranicu na Facebooku, znači ukucate Epilog of oficijalni i to vam je to, pošto ima još par stranica koje su fanovi napravili, ali Epilog oficijalni i to je to, i onda ćete tu vidjeti onaj što se kaže kad, gde i u koliko sati sviraju. Što se tiče Kragujevca, jednomesečno u Twistu, što se tiče ove pesme, samo emisije Iz glave, šta da vam kažem, želim vam puno sreće dalje u radu, zdravlja, da terate i dalje. Nismo rekli samo autor teksta ove pesme. Autor teksta je Jelena Milovanović, autor muzike. Ti ne pišeš tekstove, retko pišeš tekstove. Pa ja sam pisao ove tekstove za album koji se zvao Vrelina, baš taj nekoga zove Minut ćutanja, tako za taj album sam radio, meni to malo do duše ide teže, tako da sam ja to prepustio ipak nekom ko je po struci, ono što se kaže, pesnik. Da, a hoće li biti možda neka autorska tvoja sa tekstom? Pa znaš kako, ja uvek uz taj neki tekst dajem neki svoj komentar, ubacim po neku reč. Ali što da ne, kada je inspiracija tu, onda ništa nije isključeno, znači nama je dobro da smo zajedno, dobro je da stalno sviramo i da smo non stop u tom nekom svetu, tako da sve što može jedan bend da poželi mi upravo imamo, i ono što jedan moj drugar kaže, imate sad strašan penal, znači nemojte da promašite. Da, odlično, ima vas, dobra ste ekipa, znači ti i Peđa, ovamo su Boža, Rale i Voja. I Voja.
Inače, to su vam ljudi iz Dark Shinesa. Ja ću samo još jednom za kraj, mislim ne još jednom, samo za kraj da pozdravim sve slušalce. Naravno, pozdravit ću i naše prijatelje koji su sada trenutno u kafiću Oblomov. Znači, kompletna ekipa koja u Oblomovu i pije kafu i čeka da čuje ovu pesmu. Sve pozdrave naravno i za njih. I to znači, je to. Neko radi, neko se šiljka, sedi u Oblomovu, uživa se, nema se i tako to. Pa šta da se radi to? Ja ću inače u predstojećem periodu da preuzmem Božu iz epiloga, to će da bude i ja sa Božom sada pravim bend, gitara i gusle, pravimo hardcore, punk, heavy metal, minimalistic, Radiohead verzije nekih hitova. Prvo ćemo da idemo na tribut, a onda radimo i autorske pesme, pošto Boža hoće da svira. Uzeo je jednog dana gusle kao da su mu iz ruku izrasli. I to sa Floyd Rose-om. Peđa i Juroš iz grupe Epilog su bili danas moji gosti. Ako želite da ih gledate, oni su jednomesečno u Twistu. Svi njihovi datumi nastupa u Kragujevcu i širom Srbije i regiona su na njihovoj Facebook stranici Epilog oficijalni, a naravno slušamo njihov novi singl Reci ako znaš. Momci, hvala još jednom gostanju i vidimo se. Hvala te. Iz glave.